večera ćemo vam se predstaviti sa nekim igrama iz Srbije. Takođe ćemo obuhvatiti Podgrmečije, Ponišalje i završit ćemo sa Vranjem. Konstantan rad na sebi, održavanje kondicije i naravno ova, pogotovo što nas je ova korona poremetila sve godinu i po dana, nismo imali nastupe i to. Sad smo krenuli i ovo je prva turneja posle korone da smo ušli u koncert.